Fudbalski klub Mladost sa satelita ispao je iz Superlige Srbije posle jučerašnje utakmice pretposlednjeg šestog kola play-outa u kojem je na domaćem terenu odigrala bez golova protiv Napretka iz Kruševca. Klub iz Novog Sada je trenutno na poslednje mesto tabele play-outa sa 30 bodova. Ispred Mladosti su Javor i Radnik sa po 34 boda. Posle poslednjeg kola play-outa biće poznato ko će pored Mladosti igrati u prvoj ligi Srbije, a koji timovi će se boriti u baražu za opstanak. U poslednjem kolu play-outa narednog vikenda Mladost Gad gostuje Imenjak u Lučanima, Kolubara dočekuje Radnički iz Niša, Spartak ekipu Radnika i Napredak fudbalere Javora.